Evo baš na vaš hramovni praznik, na praznik apostola Petra i Pavla, mi večeras promovišemo knjige oca Aleksandra Torika. Jedno od poslednjih koje smo preveli, koje smo izdali, koja se zove Rusak. Otac Aleksandar je napisao 5 knjiga o Flavijanu, od kojih je prva sama se zove Flavijan, druga se zove Život se nastavlja, treća se zove Uspinjanje, četvrta Armagedon i peta Ispovest slučajnog putnika. To su direktne knjige o ocu Flavijanu, jednom svešteniku. Moram da kažem da to nije realna ličnost, to je izmišljena ličnost, ali na osnovu kazivanja dva sveštenika, jednog vjeromonaha i njihovih iskustva, otac je napravio jedan takav lik. Mnogi misle da sam ja Flavijan. Po težini smo isti, kako je napisano, ali nije to tako, to samo su sličnosti takve. I otac kad je bio, kad me upoznao video, otprilike rekao je da, da bi voleo da mi te knjige i prevodimo i da ih promovišemo. Pored toga, ovih 5 knjiga, otac je napisao i nekoliko drugih knjiga sa drugom tematikom. Jedna se zove Ocrkavljenje, koja je isto jako dobra, gde se govori o ostalim stvarima u crkvi, ali onako kako crkva uči i Sveti Oci, a nekako uče, jel tako, naše bake i običaje neki, tako da je kako smo mi svi navikli svako selo, svoj običaj. Ovdje ono što crkva propoveda. Zatim ima knjiga koja se zove Dimka i ova knjiga Rusak koju smo poslovno preveli i izdali. Kao vrlo zanimljiva, jedna vrlo uzbudljiva priča. Tako da vam ja neću večeras otkrivati sve što se tu dešava, da bi vam bilo zanimljivo da je čitate, koju još nije pročitao. Ali kroz tu priču, to su direktno, to nije knjiga o ocu Flavijanu, ali se na kraju knjiga ipak pojavlja otac Flavijan u tim teškim situacijama, kada se sve razrešava. I onda u jednom dijalogu sa glavnim junacima ove knjige, on daje vrlo lepa i jasna objašnjenja koja svima nama mogu da pomogu. Tako i u svakoj knjizi ćemo nešto naći jako svako će nešto naučiti, kažem. Naučit će i sveštenik, naučit će i onaj koji je tek ušao u crkvu, naučit će onaj koji je već u crkvi 20 godina. Svi ćemo nešto tu naći što će biti zanimljivo i što će biti korisno u našem putu spasenja. Tako u ovoj knjizi na kraju, znači, pita taj glavni junak. Odnosno, razgovara se o tome šta je to prava sreća. I sad, otac Flavijan, da bi im objasnio, on pita, kaže, želiš li da budeš srećan ili ne? Naravno da želim. Sergej uze Dašinu ruku u svoju poljubinjen topa odlan. Evo moja sreća. A šta je sreća za tebe, Dašo? Flavijan se osmehnuo gledajući devojku koja je zatvorila oči, ne odvajajući obraz od Sergeja. Da ja i Serjoža budemo zajedno i sa Bogom. Eto, vidiš, Sergej, uzdahnuo sveštenik, ti i Daša imate skoro identično shvatanje pojma sreće. Verovatno potpuno identičan baćuška odgovara Sergej. Sergej je specijalac koji je bio u Čečni i tako dalje, koji je spasitelj ove Daše. Samo ja Boga još sasvim ne znam i on ne predstavlja za mene tako važan deo života kao za nju, ali i ja iskreno želim da postanem blizak sa njim. Ako želiš, znači da ćeš ti biti sveštenik tim u glavu. Bog uvek ide u susret onima koji žele da ga spoznaju i osete onu sreću koju čoveku pruža život s njim i u njemu.
To naravno i jeste jedina istinska sreća, živeti u Bogu i njegove božanskoj ljubavi zajedno sa drugim ljudima koje on voli i koji njega voli. Sve ostalo je veštačka imitacija sreće. Ali prava sreća se postiže trudom, žrtvom, a ponekad i velikim trudom i velikom žrtvom. A u isto vreme, kad vam prodavac imitacije sreće đavo predlaže svoju robu po veoma niskoj ceni, tek naknadno da se to besplatno pokazuje kao gubitak, ne samo nečeg mnogo većeg nego što je čovek mislio da plati za tu imitaciju, već i onog najvažnijeg, gubitak istinske sreće i dobijanje večnih muka. Bačuška sebe se zamisli, a šta je to imitacija? Bilo šta, bogatstvo, vlast, novac, telesno zdravlje, slava, komfor, alkohol, narkotici, telesno uživanje, sport, kolekcionarstvo, umetnost, ne znam se broj. Ali zar je sve to loše? Začudi se ovaj. Recimo, sport, zdravlje, novac takođe su uopšteno govoreći potrebni. Samo po sebi mnogi od ovih stvari nisu uopšte loše. Ali se, ako se ne dođe do krajnosti, kao što su narkotici ili neka protiprirodna zadovoljstva, one postaju nevolje za čoveka onda kada zauzmu mesto Boga. Kada čovek umesto poznavanja Tvorca i sjedinjenja s njim poče da za to predviđene duševne snage troši na dostizanje neke imitacije. Neke imitacije sreće, samo u tome videći i polažući svu nadu da postane srećan. A suština imitacije i jeste u tome da ona ne može nikome da pruži onu punoću radosti i sreće koja je moguća samo u Bogu. Čoveku se čini da će ako zajedno zaradi još milion dolara ili 100 miliona ili milijardu, ili ako postane veliki upravitelj ili predsednik ili kralj ili se upiše u knjigu Guinnessa, da će onda biti potpuno srećan. No čim postigne željeno, vrlo brzo shvata da mu to postignuto uopšte ne pruža onako blaženstvo na koje je računao. I kao narkoman treba mu sve veća i veća doza tog narkotika na koje je sam sebe navukao, upecavši se na đavolski mamac. U suprotnom nastupa slom, što znači stradanje, ili na crkvenoslovenskom strast. I nesrećnik onda trči za iluzijom imitacije. Imitacije sreće kojom je đavo podmetno, sve više na to trošeći duševne i telesne snage i sve više gubeći sposobnost za zadobijanje prave sreće, sve dotle dok mu nekuca smrtni čas i slom ne postane večna faza. Evo kako on lepo objašnjava, znači, ovo u čemu danas leži čitav svet. Čitav svet leži u tom, u toj lažnoj sreći, u imitaciji. I đavo se trudi da nas stalno navlači na to, znači da smo stalno prezaposleni i ureći te imitacije sreće. A kad treba da se uradi nešto za pravu sreću, onda nema vremena, nema snage i tako da. Onda smo premoreni smo od jurenja za lažnim srećama. Tako, znači, hrana za dušu je molitva i sveto pričešće. Nekada telo damo po 5, po 7 puta na dan. I brinemo se za to telo, samo da nešto to ne fali, neki vitaminčić ili ne znam ja šta. Ali, kad dođe vreme za molitvu, ono kaže, ja sam umoran, sutra ću, i tako dalje. Imate jedan djevojčić, najuspešniji, koji je stalo, govori, nemoj sad, kasnije ćeš. On je jako uspešan. Zato što, kako i naš narod kaže, ono što se događa, ono što se odgađa, to se ne događa. Znači, a šta kaže Sveto pismo? Kaže, ja posto pravo sad je najbolji trenutak. Kad se već setimo, Gospode, kad se setimo, tu treba i da se pomogne. Ništa da ne ostavimo za kasnije ili za sutra, kasnije možda neće biti.
Znači, postoji jedan lažni marketing koji je veoma jak danas, satanin, gde se on na prvom mestu trudi da ne dođe do crkve. Znači, sa nekim krilaticama šta će u crkvi, da sad tamo pre nije smjela da se ide od komunista, a sad ne može da se uđe kaže od komunista, bivših i tako dalje. Znači, a kad idemo u kafanu, ne smetujemo komunisti ili u bioskop. Ne pitamo se da su tamo komunisti ili na plažu. Ne smeta nam da li je kriminalac ili komunista ili satanista pored nas. Samo u crkvu. Lepo, to je satan smislio. Znači, uvijek da ima nešto protivno i da nas odbije. Ili, kaže, ja imam Boga u duši, ne moram da idem. Ja hoću svoje pravoslavlje, holivudsko, znači, kad ja osjetim, ja ću da idem i tako dalje. A naši kanoni kažu, ko ne posti srednji petak ili neki od postova, da se odluči od crkve. Nismo članovi Božje pravoslavne crkve. Ko ne dođe tri puta za stolce bez razloga na nedeljnu liturgiju, da se odluči od crkve. Kad bi primenili ta dva kanona, znači, koliko bi to bilo? Da li bi našli 1%? Ne bi ni 1. E, zato mi se čudimo šta mi se sve dešava i tako dalje. Ali dešava što su, što smo takvi, što smo... Kaže, ja sam veliki pravoslavac, znači, u Malena, idemo u crkvu, palim sveću, slavim slavu. Sad se pričestio, ili pričestio, zadnji put, kaže, ne sjećam se. Pre 6 godina. Pa dobro da ste živi, ako je to tako. Znači, nema. Ja kažem, čovjek postaje, pusti mali pravoslavni korenčić, kada 10 godina posti sve postoje, ide redovno u crkvu, umori se 2 puta u kući i uzme večerom. Postojeno kad čita postojeno Sveto pismo, Novi Zavet, početak, posle i stari. Znači, kad čita psaltir postojeno, onda smo za 10 godina, kad se redovno ispovedamo, redovno pričešćeno, onda smo pustili mali korak. Kao drugo se kondio kako ljudi vide da ne idete redovno u crkvu i da ne postite sve postove, uopšte vas ne smatraju da ste pravoslavni. I to je ta suština. Mi hoćemo nekakav samoupravljanje svuda i nekako holivudsko pravoslavlje, to ne postoji. S druge strane, ako i dođemo u crkvu, što je što u nastavku ovde pisac opisuje, onda nas đavo vreba da se uhvatimo u to kao prelaznik. Sad smo mi tu, sad mi ispunjavamo sve te neke formalnosti i tako dalje. I onda počinimo da se osjećamo da smo mi nešto više, da smo bolje od ovih što ne ide, što ne postoji i tako dalje. I da ih prezirimo. Nismo bolje, nego smo gori. Ako smo zaista došli u crkvu, ako smo ostali pravoslavni, mi širimo ljubav i radost i opraštamo. To je to što se očekuje posle. Hrana malo pomaže i odmaže, a mi smo od hrane napravili dola, da postamo na vodi 6 i 7 dana, a proždenimo brata svoga ili suprugu ili dete, tu se ne gnevimo, i svakakve reči izgovaramo i tako dalje. Znači, jedemo meso brata svoga. Zato su nekad sveti oci govorili, kaže, uzmi ti sine, jedi, budi dobar. Znači, nama hrama pomogla, ako smo na dobrom putu, da se lakše molimo. A to su, koji su plodovi, znači, duha, ljubav, mir, radost, dugotrpljenje, krotost, uzdržanje. Za takve nema zakona. Gde nam je to?
Ako mi idemo u crkvu, molimo se i sve to ispunjamo, a toga nema, nešto nije u redu. Moramo da se pogledamo gde grešimo. Ako je naša molitva rasejana, što najčešće i slučaj, onda ne vidimo probleme te molitve. Ako ne vidimo probleme, onda će ovo napada da idemo u maloveri i neveri. I mnoge tako i izbaci se. Nije sad vreme za neke dugačke molitve, tako da moramo da se prilagodimo. Znači, ako majke ima troje male dece, možemo da je damo 10 akatista na čitanje za nešto, 3 katizme dnevno i tako dalje. Pravilo je ono što može da stigne. Neki duhovnici, majke ima malo dece, ne da nikako pravilo. Pravilo je to što uspeš da se pomogneš. I često će Gospod primiti tu iskrenu, toplu molitvu. Gospod traži od nas toplu molitvu, koja nije opterećena nikakvim osudama. Znači, ako ima osude prema bilo kome, onda ta molitva neće imati miris. Ima miris, onda će anđeli odbaciti. Isto tako kad smo i rasajeni, puni briga. Znači, djavolje oružje, to laž, strah i briga. Nas prvo slaže, pa nas uplaši, pa nas manipuliše, pa da upadnemo stalno brigu. A šta je briga? Briga je molitva za ono što nećemo. Mi brigama stalno privlačimo svoj život, neku nevolju. Ako zaspimo sa brigama, i sa lošim mislima i se da zaboljamo. Zato nam je data jutarnja i večernja molitva. Ujutru se pomolimo da bi cijelo nebo krenulo sa nama, gde god smo krenuli. A uveče se pomolimo da se zahvalimo što nam je Bog dao još jedan dan i da se razrešimo od svega, da tražimo oproštaj od Gospoda za sve što smo pogrešili, i od bilo koga prema koga smo grešili i da oprostimo svima koji su prema nama bilo kako se grešili. Znači, jedna takva molitva imaju Flavijan za one koji se posvedio, koji su u nekom konfliktu. On je dao dvema starica molitvu da se tako mora. Bože, oprostim sve što sam grešila prema svojoj komšnici, a njoj oprostim sve što je grešila prema meni. I tako oko 5 puta ujutru, u sredini dana i uvečer. I onda su se te komšnice koje su se svađale, i njihove babe se svađale, i majke, i bila svađa jedno 80 godina, one su se posle nedelje dana tako molitve pomirile. I nešto su se pomirile, nego su postale najbolje drugarice. Pa su tražile da ih sahrane zajedno. Malo sam modifikao tu molitvu, pa sam dao ovako svoje dece i duhovno. Kažem, Gospode, oprosti mi sve što sam grešio prema tebi. To je veliko. Prema bilo kome. A oprosti svima koji su prema meni bilo kako se grešili. Pa se setimo šta je bilo u toku dana. A konkretno, znači, oprostimo svima koji su prema nama grešili. A za nas tražimo istinu i oprostiti. Ako smo grešili prema svome, suprugu ili supruzi ili detetu ili nekome koji je u blizini roditeljima, možemo tu odmah da tražimo oproštenje. E onda ćemo zaista da zaspimo u miru i da se regenerišemo za te noći, da spavamo. A ako ne, ako zaspimo sa tim molitvama, sa tim mislima lošim, zašto je čovjek meni rekao ovo ili ono, zašto ja nisam ovako, zašto nisam onako, onda ustaćemo kod da smo kopali celu noć. I sutra ćemo odmah imati taj isti problem, znači osuđujući misli i tako dalje. Zašto niko danas ne prelazi na pravoslavlje? Vrlo mali broj ljudi. Zato što ne vide u nama radost. Ne vide ono radost i ljubav koju su imali prvi hrišćani. Koji su sa radošću trčali u smrt. A odakle im ta radost? Prvi hrišćani su pričašćivani na svakom intervju i to posle doručka kuću.
prvo se dobro najedu, da bi imali snage da služe, pa smo onda imali svetu trbiju i prisjećivali se. Znači, ali su imali takvu radost, znači, tamo da je blagodat Božija, tamo je radost, tamo nema straha, tamo ne može da bude onda depresija i nekakvih, da kažemo, očajanja i takve stvari. Današnji čovjek ne može da živi bez Gospoda, kao Gospod je rekao, bez mene ne može da ništa učiniti. Nekada je to bilo i moguće se pričesti sebi dva puta godišnje koje je držao. Živo se dobro čestilo, ali nije bilo ni mobilna telefonija, ni interneta, ni ove kutije koja je 70 godina hipnotiše i tako dalje, i tako dalje. Bila su druga vremena, živo se blagočestivo, pa je tako nekako čovjek se držao. Ali današnji čovjek, kažu, već posle 2-3 nedelje ne ostaje ništa u njemu od sile Božije. I kad ne ostane, onda je sklon većem padu. I to je prevara đavolska. Ja kaže, nisam sad dostojan, eto, pomislio sam nešto loše, nisam se ispovedi, ali ovo je ono, i sam sebe čovjek osudi, ne prilazimo svetoj tajni. Kad sami sebe osudimo, onda ne može niko da nam pomogne. Idite kod sveštenika, recite, ispovedite to. I Gospod će preko njega znati da ga đavo kuša, samo da se ne bi pričestio. Najviše se đavo plaši svetoj tajni priče. Naravno, postoji druga krajnost, znači da ne spremni ili da živimo u grehu, postavljamo pa da se plaćava sa pričešćenja. To opet će biti batine. Znači, jer kaže apostol Pavel, mnogi od vas su bolesni i umiru, zato što se pričešćuje, a ne ispituju. Znači, možemo da živimo tako da možemo danas da se često pričestimo, jer su tako sveti oci rekli, poslednje vremena ljudi će se sprašavati samo odbijanjem zla i češćem pričešću. Nije to nikakva novotarija. Naša svetost patrijarhija bi to blagoslovio imao, mislim, 10 godina. I nije naredio, baš kao Gospod Jovanđe, dakle, ja bih vam nešto predložio, i mislim da bi bilo jako korisno za vas, to je znači ko živi hrišćanski kako treba, ko posti sve postoje, ko se moli i tako dalje, da može se pričistiti kad god ima liturgija, bez jednog ekstra na posta. Zašto? Zato što ako postimo sve postoje, imamo 220 dana, običan čovjek, otprilike, posta. Znači, samo 140 ima mrznih. Samo to kad bi poštovali, pa bi bilo bar za 50% manje šlogova, infarkta, šećerne bolesti i svih ostalih velikih bolesti. Nije tek tako, Gospod, da taj post. Znači, da čistimo i dušu i telo. I sad ako bi ja hteo 20 puta da se pričestim i svaki put postio po 7 dana, to bi bilo još 140 dana, znači i ostao bi bez jednog dana mrsa. A nije to tako, Gospod zamislio. Naravno, kod nas su velike razlike. Neko se pričešćuje 4 puta godišnje, neko svaki dan i tako dalje, ali bi samoupravljanje. I ako samoupravljanje ću otišao odavno, naše je da se, što kaže, nije pravoslavno da se prave revolucije. Naše je da budemo u poslušnosti. Ali pitajte, tražite blagoslov. Bolesnik ima druga prava, znači neko koji ima šećernu bolest, to ima srčane bolesti ili teški psihički bolesnici, a mora da uzme lek da bi izdržao ovo što službu i tako dalje. Znači, mi se snishodimo, puštimo da ih uzmu leku i da se pričaste. Nemojte sami sebe osuđivati, tako najedim i ljudi koji su volio učestiti, ja nikad ne mogu se pričastiti, jer ja moram to zvoniti.
insulin, pa da bi uzeli insulin, moram nešto pojedem. I to je to. I on sam sebe osudio. Nije to tako. Vidite ga svesnih na vašeg recepta. Od čega bolite, pa ćete dobiti odgovor. Znači, nije isto za svakoga. Nećemo dati post na vodi ili rodaru koji radi teške fizičke poslove. Čovjek će se razboliti. Ili čovjek na putu, znači uvijek mu se ublaži post, i trudnica uvijek se ublaži post, tako da. Ali se ne ukine, samo u krajnjem slučaju. Nijedan svetitelj se naš nije rodio iz mrzlog trenutka, iz posta. Kakva je bila majka Svetog Save, svetitelj, Sveta Anastasija. Kakva majka Svetog Vasilija, svetiteljka. Postala svoje postove u tri noći i u novinu su nam sve. Nismo mi katolici. Mi treba da poštova naše tradice. I sve to može, može tako. Nego se čovjek uplaša kad je u neznanju i nepoznanju i toliko godina smo slušali te, što kaže, te druge tabore, te druge teorije, te druge, toliko smo se napunili lažima, što kaže da se čovjek se uplaši. A probajte. Znači, ako nismo do sada, tako da. I ne treba se plašiti. Gospod je rekao, nemoj se malo stada. Malo stada je bilo. I na početku, i u sredini, i na kraju. Ima tu puno ljudi koji se vrta, stada je malo. Ali treba biti u tom stadu. Eto, na to nas, kaže, pozivaju sve ove knjige. I ja ih toplo preporučujem. A u pripremi smo da izdamo sami kao manastir dve zbirke epskih i lirsko-epskih pesama koje nikada nisu, od kojih većina nikada nije bila objavljena, zato što u komunističkom vreme određene pesme nisu ni smjere da se stavljaju u takve. A da se vratimo na naše narodne pesme i narodno stvaralaštvo koje nas je održalo tolike vekove i koje je sada postalo margine u našem školstvu. Mi ćemo i to promoviti uskoro, što mi spremamo se za ovaj sljedeći sajam da izdamo te knjige i da ih polako vratimo u biblioteke i u škole. Jer kad sam ja bio dete, iako je bio tvrdi komunizam, iako su nas tvrdo, što kaže, učili glupostima, ipak smo mi učili kosovski ciklus i mnoga pesma smo učili na pamet. I zato, iz moje generacije, jako na početku niko nije išao u crkvu, kažem, posle 40 godina mature, svi su se vratili u crkvu. Kad smo pošli, imali sam jedna devojka išla u crkvu. 120 učenika, a sam 40 godina mature, sam jedan baka, ne, nije ništa, u svoj ostali se sam baka. Tako da je, što kaže, to pričešće u našim bakama i koji su se tako dobro pričestile, proradile u svima nama. Nismo mi dobili duha plašta, nismo mi deca, ne znam koga, nego mi smo deca cara Lazara i Miloša i naših junaka. I tako je teče da. Samo smo što bi zbunili sa količinom laža koja nas stala na, sa kojom nas napadu i sa svih strana. Ali ako se držimo Gospoda, ako se držimo puta spasenja, mi živimo kao u jednom izdvojenom plasteniku ružičastom, a svuda oko nas vatra i parka. Ne treba se bojiti. Sveti Serafim Saroški je rekao 100 godina posle ubistva cara, bit će car 100 godina za 17. godina. Ističe je carska porodica u Bijemu 1918. godina. A Sveti Lavrentije Crnogorski je napisao da će se Rusija zaista
postati velika pravoslavna sila i da će se ujediniti sa malim pravoslavnim slavonskim narodima i da će takva država biti nedodirljiva za Antihrista. Prema tome, da se radimo, braći i sestre, da se držimo puta Gospodnje, da se držimo malog stada i da se ne bojimo. Koga će se bojiti? Gospode, pomoćnik moj, kaže car David. Eto, toliko bi ja sad o ovome. Ako hoćete neka pitanja, ne postavite, izvolite. Izvolite. Dobro. Pa kad sam se krstio, sam se 86. godine, u 33. godini u manastiru Vojvodine u Beogradu, krstio me Atanasije Jeftić, tada je bio dekan fakulteta i jerobonah. Krstio sam zajedno sa svojom ćerkom, sam bio nekrsten kad sam ušao u brak. Onda smo počeli polako vidimo u crkvu i bila su mnoga pitanja ovako, na koje nismo mogli da nađemo odgovore. Samo jedan stari prote je služio u Vavidenju, on je došao ujutru na službu, sam je služio, tako da nije bilo ni ispovesti. I tako smo se mi nekako snalazili, čuli jedni i drugi, tako smo čuli za tu knjigu Monakalisti, pročitali je i onda smo poželili da odemo kod starca da ga pitamo za da nam pričamo postoji moguće. I tako smo se i odvažili, jedan put smo otišli u nas moro. I kad smo došli tamo, oni kažu, nije ono manastore tamo na groblju, mi dolazimo na groblju, velika ploča piše, Monakalisti. Da se upokoje. Međutim, nije on je bio spremljen, on se upokoje posle 6-7 meseca te naše posete. I rekli se nam sestre da on star, da je zlako, kaže, šta će vam, kaže. Kaže, vi ste sigurno čitali knjigu, pa ste došli. Mi kažemo, pa jeste, ajde, pustite ga na 5-10 minuta. On leže u krevetu i tako. I on je odio kuku ga izvedio napolje. I on sede na jedan panjić i pita, što ste vi, djeca, došli? A moja bivša supruga kaže, došli smo oči da nam kaže da postoji molitva. A njemu se oči zasijaše i on je stao pričao, ima se oko 5 sati. Nije prestao. I prvo što nas je pitao, kako, kad palimo kantu? I mi kažemo, nedelju. Ne tako, nego svaki dan da bude na djelo, imate sad urak. Tako da hoćeš da te svetac čuva svaki dan, zapalimo kanilu svaki dan. Tako da. I onda u jednom trenutku je rekao, meni se odrade, kaže, idi sine, kaže, opuci se, nije lepo se još tako sa gostima. Pa kaže, oče, vi ste mene poprekali, ono su moja deca, ono su druga. Mi smo došli tu iz Beograda, kaže dobro. I opet je on pričao. Pričao kako je bio Tito u Žiči i pitao ga da li bi ga ovom ubio. A on kaže, nemam ja, Bog će kaže te mi na sudi, nemam ja tu šta. I tako, i onda opet posle, do sat vremena, on kaže, idi obudi se. On nije, kaže, ne mogu da te gledam. Mu opet kažem, vi ste mi oči pobrkali s nekim svijetom, ja stalno pobrkao sam nekom. Već nikad je bilo, već pred krajem, na kraju kaže, sad stvarno kaže, ne mogu više da te gledam tako, kaže, i oblači rasu. I ja sam već tu, treći put kad mi je rekao, se zamislio.
I prvo sam bio pojac u Vavedenima, u moj kažu u Grčkoj pojaci nose mantije, pa to starac vidio, pa tako ne. Među tačno 10 godina posle toga ja sam se zamonašio. I sad sam skoro bio u Žiči, ali i otišao na groblje da mu pokažem rasu. Tako, onak, to je jedna od prvih knjiga duhovnih, vrlo jaka, vrlo pečatljiva. Otac je bio kakav je bio, bio malo prek i tako dalje, ali sa jakom merom, sa jakom molitom i tako da je rastao pred vladike Nikolaja i puno toga naučio tako da. I to je dan danas jedan od najčitanijih duhovnih knjiga u Srbiji. Možda to bilo šta, što vas, ako imate neki problem, nešto kažete. Evo to. Aha. Naš manastir, manastir Svete Trojice, Bijeli Modan, kod Ljubovije, to je mlad manastir, star je svega 12 godina. I ja sam prvi nastojatelj. Kad sam došao iz Grčke, vladika mi je Lavrenti ponudio taj manastir. Kad je bilo svećenje malog konaka, ja sam tu došao i napalo mi se i ostalo. Manastir se gradio, odnosno crkvu i taj mali konak, kad se gradio naš ktitor Karadžić ili Stavnić, koji je pekar u Iriku, inače odatle, najmanju svojih roditelja. I u početku je to trebalo da bude metoh manastira Čitluka, koji je nešto ranije proradio kao manastir, isto bio parohijska crkva, koji je isto posvećen Svetoj Trojici. Međutim, kad je Karadžić se shvatio da će biti jedan put godišnja služba, a to je u Brdima oko 6-7 km daleko od centra Ljubovije, tako da ti ljudi ako hoće da idu u crkvu moraju da najčešće idu peške 7 km i 7 nazad, ima puno starih, više i nemoćnih. Onda je zamolio vladiku da to postane samostalno manastir, da bi ti ljudi imali crkvu tu pri ruci, da bi mogli da dolaze i da ne moraju da idu u Ljubovije. I tako vladika je prihvatio i onda je postao samostalno manastir. Tako, ja sam došao kada su bili goli zidovi, znači u crkvi i u konaku. Bio je samo jedan krevet i 4 ikone. I tako smo počeli. Ja sam pre toga bio u Vranicu i u Meljaku i u Vranjičkoj crkvi sam pomagao u horu i tako ponekad služio. I onda su ta deca iz Vranića došla sa mnom i svake nedelje neko dolazi da bi održao liturgiju. Tako smo počeli. Da bi to sad, što kaže, bio jedan vrlo posvećen manastir. Dolazi nam grupe iz Belorusije, iz Rusije, iz Srbije, dođe iz Austrije, iz Švajcarske i tako da. I mi tako isto idemo, trudimo se misionarima gde god možemo. Naša glavna, naša preokupacija je molitva. I mnogi ljudi dolaze kod nas zbog ispovesti. Znači, tako da, da kažem, prošlo je možda preko 50.000 ljudi kroz manastir za ove godine i mnogi ljudi su dobili pomoć duhovnu, ali neki su bili na ivici propasti, teškim depresijom, teškim očajanjima, podigli su se i tako dalje. I tako malo po malo jedni od drugih su saznavali za nas i polako dolaze. E sad, posljednje par godina smo mi malo sami isto izašli u javnost preko ovih pesama. Došao nam je otac Simon, koji je
ti monah koji je bio u Studenici skoro 40 godina i zadnjih nekoliko godina bio u Jovanju Orče Kapraskom, a zadnje 2-3 godine kod nas. I on je napisao mnoge ove pesme u kojima se pominju baš starci i svetitelji koji su živili poslije 40 godina, što je bilo lepo i bilo važno da se ti ljudi ne zaborave i tako. I onda je on tražio nekoga ko će da komponuje na te njegove stihove pesme i da se te pesme daju omladini, da se pevaju i tako da je, na taj način da se opet misionari kroz pesme. I dugo vreme nije mogao nikog da nađe i onda sam mu ja rekao da sam radio svirao gitaru, blagoslovio i rekao da ja počnem na to radu. I tako sam počeo 2013. godine i od tada smo snimili 8 CD-ova. Preko 80 pesama mislim da ima. Nisu sve samo iz Brojanice, a izdate su 3 knjige Monaške Brojanice, broj 1, 2 i 3. Znači, ali većina iz tih pesama, još koristimo nekada pesme iz Ohridskog prologa Vladike Nikolaja i ima pa nekoliko pesnika, jedan ruski i nekoliko naših i tako. I onda smo počeli da se pojavljamo u javnosti sa ovim propovedima, sa promocijom ove knjige, sa promocijom naših pesama. I tako da smo jedno vreme bili malo poznati u Belorusiji i Rusiji nego ovde, ali evo i sad i ovde, da kažem, narod zna za nas i dolazi i traži pomoć duhovno. Mi se trudimo da sve svakoga primimo i da mu pomoći. Evo šta bi, evo ja ću sam da postavim pitanje, postavite. Zašto toliko danas mladi ljudi i pate i nekako su, da kažem, metiljani, nemaju snage ni zašto. Jedan od razloga je zato što svi koji su otišli bez pokajanja, znači, koji se nisu ispovedali, koji se nisu pričestili, znači, njihovi grese nekako pređu na sledeću generaciju. I još pogotovo ako nismo ni opelo otpevali, onda ove sve ostale molitve, za nekog ko bi nije popelo urađeno, ostale molitve kao da su u nekom stand-by-u, stoje u nekom ormanu, pa kad se uradi opelo, onda se onda prinesu Gospodu. Znači, jako bi pomogle molitve za naše pokoje. Da se skine taj teret sa tih naših mladih. Ako ih pominjamo na proskomini, znači kad se pominje pokojnik na proskomini, radi se čestica za njegovu dušu. I kad se ona stavi u krv Hristovu, to je kao da se ta duša pričešća. Znači, ako je na nekom lošem mestu, što kaže, ona će vremenom će biti oprošteni. E zato je važno ono 40 liturgija da se služi kad se čovjek upokoji. Ali ako date u crkvu koja ima jedna nedelja liturgija, onda to neće biti izvodljivo. To mora se dati tamo gde ima liturgija svaki dan. I onda kad je duša na mitarstvu, ono što kaže, svaki dan ako nema da se plati od jednih dobrih dela, onda se plati od tog pričešća. I tako ta duša može da prođe mitarstvo i da dođe do Carstva Nebeska. Ovo što ja pričam su objavili anđeli. Znači, anđeli su objavili Svetom Makariju Velikom u Egiptu, kada je on pitao zašto se služi prvi, treći, deveti i četrdeseti dan i tako dalje, onda su mu oni objasnili da se duša brzo malo po telo prva tri dana u pratnji anđela, ide na mesta koja je volala, pa treći dan izlazi prvi put pred Gospoda, pravoslavna duša, pa dobija blagoslov da razgleda raj,
A od trećeg do devetog dana je ona u raju, tada ne treba nikakva pomoć. Kod nas je ostalo se služi sedmi dan u odnosu na dan opela, jer obično se kod selima drugi dan vrši sahranu. Međutim, u gradu mi nije tako. Ako radimo neki sedmi dan, tu smo u greške. Znači, treba da se računa prvi, treći, deveti dan od dana smrti. I posle opet, znači, kad prođe ti šest dana, ona izlazi ide na mitarstvo. I, znači, 40 dana ponovo izlazi pred Gospoda i oni daju privremeni boravak. Gde će biti, gde će čekati drugi dolazak Hrista. To se vjerojatno ne slaže po novim teologijama, ali to su anđeli objavili, nisu ljudi. I to ima u velikom trebniku Avestina, tako je napisano, tačno to. Zato to i govorim. Znači, mi ćemo pomoći dušama, toj našoj deci, ako se stalno molimo za te naše pretke. Ko zna ko se pokaja, ko se uopšte ispovedio, tako da je veliki broj ništa od toga. Ko je bio vatrogasac, vojnik ili policajac, došli su tamo vojnici, pucali vojnu muzika i tako dalje. I čujem da ovde jako malo ljudi, uopšte zove sve što je na sahranu. To je strašno, strašna nerazumnost, nepoznavanje, totalno neznanje naše vere. A taj pokojnik koji je mogao da ostane, on bi iskukao i izmolio, što kaže. I ono kad kaže, rekao je čovjek, neće pokojno sad. A on kad vidi drugi svijet, i onda se on, da odande vidite, jedan, da mu dovedemo pet pokova, ali mi ne čujemo. Pokojnik je rekao. I tako da, ne treba da slušamo te gluposti. Treba da slušamo naše svete oce, i anđele, i ono što su nam ostavili. Sam Gospod ostavio kod Svete Evanđelje. Sveta Evanđelja je ta knjiga koju moramo stalno da čitamo. I tu, to je, znači, ko je najveći psiholog i najveći psihijatar? Gospod. Psihi na grčkom znači duša, psihologija to je nauka o duši. Gde je najveća nauka o duši? Pa u Svetom Evanđelju. Ko je najveći psihijatar? Pa Gospod. Koja je najbolja psihoterapija? Pa pravoslavlja. Sve to imamo, a ne koristimo, ne poznajemo. Zato smo takvi kakvi smo, zato smo u takvoj slabosti. Sveti Sava da mi je ostavio, samo sloga spašava sa mnom, samo sloge nema. Da se probudimo, braći i sestre, da nas sveti apostoli Petar i Pavle, da nas, što kaže, probude, i da nas ukrepe molitvama za spas i za probuđenje našeg roda. Jer ako ovako nastavimo, nas neće biti za 20 godina uopšte na ovim prostorima. Bićemo neka priča iz istorije i tako dalje. Ako nećemo tako da bude, onda treba da se probudimo, da ispunjamo ono što nas Gospod uči. Ništa Gospod na fakultetima nije napisao. Ali je rekao, napunite zemlju, znači ženite se, udajte se, rađajte decu. To muslimani savršeno slušaju i bolji su od nas. I mnogi drugi Albanci, znači nisu gledali da će dete da im ima svoju sobu i da će idu na more, svaki godin. Žrtvovali su se. A nama je sve teško. I mi slušamo ove druge, mi slušamo. Partija je propovedala jednu ili dva deteta. Jedan abortus na sedam generacija može da se prostire. Ne može da se oprosti sa dva ponedeljka. Ma kada on bio? Jedno dete sad da neko ubije iz Kazakbe, dobit će 40 godina zatvora. A mi prihvatamo sve. Prihvatamo se da deca ubijaju, da se na njima prave vakcine, da se eksperimentiše s našom decom. Sve prihvatamo, sve može. Da se probudimo, braći i
sestre, da Bog pomogne da se može da ovaj narod se vrati na pravi put i da živimo sa Gospodom radosti. Kažete. Da. Ima tu još manastira, ima u Rujecu manastir Svete Marine, ima Rožan iznad svakog grada predivan manastir koji su četnici napravili za vreme rata. Znači, nađen je papir u temelju crkve kada se renovirana, gde piše ovu crkvu podiže verni srpski narod pod pokroviteljstvom pukovnika Račića. Znači, ta crkva na Rožnju i na Bobi, ona se napravila za vreme rata, brvnare bez jednog eksera. Vrlo jedan divan način. Nažalost, ta na Rožnju izgorela, zapaljena najvratnije strane komunista. I kasnije narod pokušava nekako da je obnovi, pa je svako po nešto dodao i tako dalje, su napravili se na crkvu od svega i svačega i onda su obložili daskama da liči na tu brvnaru. Međutim, sestre su došle, Mati Paraskeva i sestra Simonahinja Darija, one su bila na Sokogradu nekoliko godina i onda su se povukle gore na Rožnju i obnovile su tu crkvu, napravili su zvonik i zaista su napravili kao pravu brvnaru, obložili oblicama u ruskom stilu i stavili kupole kao što Rusi stavili i predivno ukrasili, tako napunili molitvama. Tako da je naš vladika kada je došla služa, rekao, svuda sam po sveću služio, ali kaže, na lepšem mjestu nisam služio. Interesantno da je taj manastir posvećen Svetom Vasiliju Ostroškom i da je na istoj visini u jedan metar sa ostrom. I da je tu sahranjen Vasilije Jovanović, mučenik iz Drugog svjetskog rata, čije su možete naći metljene, još jedan učenik i Sveti Vasilije se isto preziva Jovanović. E sad ovo što se sad govori za Prokop, odnosno za mali zvonik, mislim da se da je otac Mileta napravio zvonik na ulazu u onom pećinu. Ta pećina je bila sklonište Karađorđevića, tamo je skroz napravljeno u stenama i tu ima crkva Svetog Đorđa, posvećena Svetom Đorđu, ali svake godine se pravi litija na Svetog Prokopija, gde se osluži liturgija u crkvi gore srpskih svetitelja i presvetitelja i onda se ide litijom do te pećine i tu se lome kolači i tako da. Mislim da je to sad osvećenje toga u pitanju. I sad malo, to sad. Otac Marijan je rekao da će Sveti Vasilije doći u naš kraj, kad dođe, da će pobeći Crnogora. Jednom, i kad smo pitali gde, rekao između našeg manastira i stava. I sad kad je podignut manastir Svetog Vasilije Ostroškog, možda će baš tu doći, možete tako i mene predviđati, da će kad se budu dešavale razne stvari tamo, da će možete sve to posljedno da se pojavi kod nas. Eto, to ko ja znam. A sad, znači, izvolite, to je naša mala Sveta Gora, sad imamo 7-8 manastira u našem okrugu i svaki ima nešto lepo. Izvolite.
To je čudo koje se dešava, što kaže u pravoslavu. Ja sam bio u Montrealu 10 godina i jedno vreme sam bio u Ruskoj zagraničnoj crkvi. Pojac i tamo je bila jedna ikona, čuvena montrealska mirotočija ikona, koja je bila vlasništvo jednog južnoamerikanca, Josefa, koji je pribio pravoslavlje. I želeo je da bude ikonopisac, tako je bio na Svetoj Gori, u manastiru Ivirunu. I vidio tu ikonu, kad je bila naslikana, dopalo mu se, on je hteo da kupi, međutim, on je rekli da nije za prodaju. Međutim, igon manastir je sanio to večer presto prodicu, on je rekao, ja hoću da idem u to mesto, dakle, taj čovjek. I sutra dan igon došao i poklonio mu tu ikonu. I on je otišao, to je bila kopija iverske ikone, i on je prislonio na nju i otišao u Montreal. I dobro, on njemu je duhovnik bio, recimo, vladnika Italije, mitropolit, u stvari, zagrešne crkve. I on mu je rekao, da mu blagoslov da čita akate svaki dan, to niko mi je čitao. I posle nekog vremena je ona počela da blagouha i da mirotači. I on nije znao šta je to. I onda je zvao vladniku, sveštenika, oni su ispitali ikonu i da mi otoči. I onda je vladnika predložio da se ikona presedi na podvore, tamo gde on živi. Međutim, ikona je prestala da mi otoči. I onda je vladnika vratio ikonu Josifu. I ja se tu donosio svake srede na akatis prestoju u Gorenci. I mi smo svojim očima gledali kako, kad počne akatis se čita, kako iz nje izlazi reka mira. A to je tako lepo mirisano da se osjećala čak na ulici. Znači, kad se prilazi crkvi, se osjeća taj blagouhani miris. I imao sam, što kaže, tu čast i blagoslov da držim tu ikonu nekoliko puta. Kao i onu Kursku, pred kojom je sveti Jovan Šangajski ispustio dušu. Kad smo išli kod vladike na jedan monsal gde je imao tako jednu drvnu crkvu, onda bi mi dao da nosim, da je držim u kolima. To je neopisivo kako to izgleda. Znači, to se počelo da pojavlja kod nas, imena porodica koji je Zaječara, Milan i Velika, koji su na neki način skupljali mošti. I kad se skupljali, ne znam, broj mošti, otišli kod vladike i rekli mu da ne znaju šta se s tim moštima, ali gde god dođu ljudi im to poklanja. I ponudili su to crkvi. Međutim, vladika je rekao, ne, to treba da ostane kod vas, jer mnoge su se mošti tako sačuvale. Jer kad su ratovi, kad su nevolje, kaže, sruše se crkve, pokrade se imovine, tako da je ono što je u narodu, to sačuva. Tako su oni daju blagoslov i nakupili su preko 1500 čestica raznih mošti. To nisu nevidljive čestice, to su baš čestice. I kod njih, kad se u tu sobu unese bilo koja mirotočiva ikona, ona odmah počne da mirotoči. Nisu sve ikone mirotočive. Znači, neki jesu, neki nisu. Tako da, ne treba da se... Da se pitam, kaže, zašto na Hilandaru ne mirotoče? To su čudotvorni, na Hilandaru su čudotvorni ikone, ali mora da budu mirotočive. Neke mirotoče, neke ne mirotoče. Znači, prvi put su počeli ikone da mirotoče u Ruskoj zagraničnoj crkvi, gde su oni prvi kanonisani svete carske mučenike. I posle te kanonizacije, koje nisu se pojavili na kancina, mirotočili ih ikone. Posle kad je Ruska zvanična crkva isto kanonizovala carske mučenike, onda su se pojavili mirotočili ikone i kod njih, a onda ubrzo posle toga su počeli i kod nas. I tako je bila te su ikone u Zaječaru, koje je točno posle u Glušcima, tamo kod
oca Mirota. I posle smo počeli kod nas. Znači, kod nas je prvo promjena točila ova ikona, kao se zove Semistrela, ili umješanje zlih srca. I to baš kad je bilo, kad je bolo njegov svetost, možda pročio Patrija Pavle, onda bilo je nekih govora da će da ga spene, da ovo doma, i to vreme je promjena točila taj ikon. Pa smo čitali da ona baš je za te, čuli smo da je u Rusiji bilo točno kada je bio izbor patrijarha, ista ta ikona, jedna nedelju dana i posle prestala. Međutim, ona je kod nas promjena točila i dan danas. Povremeno je točno, nije to svaki dan, tako da ne može da se ukrati neki ritam. Posle su mnogi ljudi na nju neke druge ikone prislonili, tako je posle da bih točio na ikonu Svetog Sisoja, evo to je kod mene, i onda bih točio već 8 godina. I ima još nekoliko ikone koje postoje tako. Neki su bih točio na nekoj službi, recimo službi Kipljane i Stine, njihova ikona samo jedan put promenio točio, posle više nije. I tako, znači to se pojavljuje nekad kao upozorenje, nekad kao ukrepljenje, ali najčešće se pojavljuje kad ima blagodati, kad je jaka molitva i tako da. Mi nismo to do sad nigde objavljivali, nismo to ništa pričali. Baš zato da se ne bi skupljali lovci na senzacije i onda dođe u vračar i gata i misle da je to neko mesto moći i tako dalje. Tako da mi to nismo nikad, da kažem, tome javno govorili ili zvali nekakve stručnjake i tako da. Oni koji dolaze u nas to znaju i znaju koje su to ikone i dođe poklone se i to je to. Čuda su velika, čuda je da ustanete ujutro pa da vidite divnu zoru. To je najveće čudo. Ne treba da lovimo mi, da se da julimo za čudima. Što kaže? Čudo je kako nas je Gospod predivno stvorio i šta nam je sve dao. Jel imaš neka pitanja? Kažete? Pa evo, mnogo nakon sam očekivala vest da će njegova svetost da služi u Ruskoj crkvi na dan i da će biti litija u Beogradu od crkve, od male Ruske crkvice do spomenika cara Nikolaja. Oni su to i tekako zaslužili, jer car Nikolaj kome su svi savjetovali da ne ulazi, da nije spreman za rat, on je ušao u rat zbog male Srbije, Prvi svjetski rat. I da nije intervenisao, što kaže, na kraju ništa da ne bi ostalo, ni onih 80.000 što su preživali od dve armije, ne bi preživali da se car nije založio, tako da. Znači, mi smo jedan narod. Mi smo jedan narod koji je razbijen raznim politikama i tako da, i lažnim istorijama i tako da. I najviše se Zapad plaši ujedinjenja Srba i Rusa. Ja sam živo u Engleskoj, oni su rekli da 1000 godina se plaša od vas. I to mi tad nije bilo jasno. Jer mi nikad nismo išli u nekakve osvajačke ratove. Ne, to njima smeta pravoslavne, pravoslavne liturgije. Dogod ima pravoslavne liturgije, dotle oni ne mogu da sprovedu svoje zlo do kraja sa svoje magije. Tako da, a baš na tome se radi, oni tome radi, oni imaju planove po 1000 godina, mi smo tu, što kaže. Zato i ne umemo da se bavimo sa takvim zlom. Oni 1000 godina rade na razbijanju Srba i Rusa. Pogledajte samo šta se zove u zadnje 200. godine i koje na našoj vlasti i tako da. Međutim, baš će se to desiti, verovatno skoro i
onda, što kaže, onda će Gospod zaštiti svoje. Tako da, to je, i takako treba da poštujemo carske mučenike i da ih slavimo. Evo, baš su mi govore iz Rusije, iz Belorusije, sad kog god se, kaže, obrati cara Nikolaja za bilo šta, kaže, sve se spomenuo. Eto, pa, pokušajte malo. Ima divan nakrstac sa carom Nikolajem. Imao divnu crkvu u Boštjani, prosvećenu caru Lazaru i caru Nikolaju. Znači, ista žrtva. Znači, car Nikolaj znao šta se dešava, šta će biti. Njemu je sve rečeno. I car Lazar je otprilike znao. Znači, i nisu skupili svoje zlato i otišli. Ili prodali narodu roblje, šta ti znao. Nego su otišli na svoju Golgotu, istrpeli. I sad su nam velike zastupnice na njemu. Tako da imamo i jednu pesmu baš, ali neki kažu da su tu pesmu da su napisale ove Olga i Tatjana Romanova pred stranama. A neki kažu da to neki pesnik njima poslao i tako da ne znamo tačno baš. Sada to je tačno ime na našem belom četvrtom CD-u te pesme. Tako da to preporučujem. I treba da se malo ustala za njih i oni se malo za nas. Znate kakav ja sam kad dođete u Rusiju, kad kažete da si iz Srbije, i oni počnu svi da plaču. A mi se ne krepa, misliš to. Da ne bi Bog da pomoći i carski mučenici i naš car Lazar i svi naši sveti mučenici. Da ne prođe sve vreme ono da vam sviramo, da vam otpevamo nekoliko pesama. Danas samo pola srčica. Naša Nela Krgović, koja je peva sa nama, se porodila na Vidovdan i dobila sina Lazar. A iz opravdanih razloga nije mogla da dođe. A Branko je na nekom putovanju Trić, koji je isto svira s nama. Pa danas samo Zoran Niković i ja. Ali evo, probat ćemo da dočaramo celo srce. Duboka molitva umiljenja, to je naša pesma iz prve brojanice, iz prvog. Sada ja prešao prvi ide drugi. Ako činiš dobro,
zadobit ćeš Hrista i to srce moje još više zagreva. Ono tebi reva i kad plače peva, nema ništa slađe od takvoga rana. Suzna pesma nekada, takva je i sada, to mi dobro čini i želja je moja. Grešan da dobijem, čista nedra tvoja. Ti najbolje znaš šta mi sada treba, te mi suze šalješ, slatko hranu s neba. Duša moja želi, žele su na mjeste, da je čistiš, spasaš, moj najdraži Hriste. Posle tvojih silnih, punih meda reči, nove suze daješ, duša mi se leči. Svakom leku meru znadeš kad je dosta, duša tebe čeka, čeka mi osta. Ta medena hrana od tebe se lila, na saboru sveta Arhangel Gavrila. Ta medena hrana od tebe se lila, na saboru sveta Arhangel Gavrila. Moj susjed prvi sat Šibona mi je na putu bio za starca Tadeja, negde 92. godine. I posle smo se sreli posle 20. godina i tako je počela ova saradnja. Tako je i pesma Blaženi Tadej srpski isti hasta. Oh, how do you see them?
kad je mazarnije, kad ne mislite me, to su tani perpatone. Poseki su to ran, na miti moni tumo, a potom ja Sveta končina svetog patrijarha Pavla. To su sve pesme sa prvog našeg CD-a. Da li putuju vode za Kanadu? E, tako kad smo se sreli ovaj otac Simon i ja. Ja sam tada rekao da hoću da idem u Kanadu. I on je napisao prvi deo ove pesme. A posle kad smo se našli, posle puno godina, onda je završio. Pa eto, to je otprilike jedna biografska pesma.
kakve tebe more brige, gledaj sebe, ostav knjige, pošao sam kod Tadeja, a ja sam sunce me ogledam, tražim posao, imam nadu, išao bi za Kanadu. Još će jedna vatra biti, doće vreme, znaćeš i ti. Pogled baci preko Drine, kakvi znaci rukom marnu na daljine. Sveta Marija Egipćanka, to je pesma od Vladike Nikolaja iz Ohridskog prologa. Obasjana i ko angel Boži
silom Tvojom Hriste, milošću prečiste. Šta miriše tako u strašnoj pustinji, kao tamjan krasni u hramove skrini. To Marija diše, svetinjom miriše, to Marija diše, svetinjom miriše. Pesma o majici, koju je otac Simon napisao o svojoj, majici. Thank you.
otac mi mati, odgovor je isti i to moram znati. Na prvom je mestu uvek moja mati. U molitvi mojoj sad ona prebija, molim da mi majka u raju uživa, u raju večne me u prisustvu Boga. Da ne zaboravimo ko smo i odakle smo.
piše, pa se izmiriše svi Srbi, bratski zagrliše svi Srbi, bratski zagrliše. Po drugome ja mu kopam, sam će u nju pasti, u Bogu su slasti, u Bogu su slasti, voli bližnjeg i nećete pasti. Ti Bože pomozi, da sve bude u slozi, da sve bude u slozi. Ti Bože pomozi, Ti Bože pomozi. Tvoja ljubav, Tvoja ruka nama dala, volimo se, na svemu Ti hvala, na svemu Ti hvala. Kosovski požuri, Ti Hriste požuri, crnoga odjuri, kosovski požuri, kosovski požuri. Eto, to smo krenuli za vas večeras. Možemo svi zajedno se pomolimo još. Da pevam jedno dostojno. Dostojno po istinu, blažiti ja Bogorodicu, blaženuju i preneporočnuju, imate Boga našeno, čestnješuju Heruvi, tamnješuju besravnjenija Serafi, bezistjenija Boga, slova roštuju, hvala na vašoj ljubavi. Verica. Sa štampovima do kod Bogijega.